Evo nama naših turista koji idu Rama Roadom broj 4 ili tako nešto. Kako vidim dole televizija. Danas će protestatori ovde da prevozaju leševe. Prilično neukusno, rekao bih ja, u zemlji u kojoj je evo trenutno 36 stepeni. Sada mi smo prešli ovu ulicu u svojim srcima, hrabro, sad još samo treba i zaista da je pređemo. I dobri čovjek je stao svaki čas. Ono tamo, Bajoke, jedan, kako bi se to reklo, landmark grada Bangkoka, ovdje je pas, ili na tajlandskom Pat. Zdravo tu, zdravo kako si, zdravo psu. Srpsko-tajlandsko prijateljstvo nije baš prošlo sasvim uspešno, ali je bilo uspešno realno. Turista Svetlana, turista Dr. Boz u svojoj taj košari, došao direktno iz Evrope, reklamira taj tekstilnu industriju. Kupljeno na severu, u Chiang Maju, tamo su isto pizdarije i tako dalje. Evo ovdje kožna bolnica, Asuke Skin Hospital. Znači možete upeglate bore, možete da napravite bore, da napravite mladeže, da odstranite mladeže i šta god vam padne na pamet. Sada ćemo da vidimo, vidjet ćemo jedan ovako kadar, šta bi naši turisti mogli ovako da nam poruče sami sebi. Evo, samo da namestimo, čete neko da vidimo. I evo, mi smo u Tajlandu, Tajland zemlja smeka, zemlja nasmenih lica, nasmeje tajni ide, sad ćemo da ih uslikamo, evo ih nasmejali su nam se. Da, to su te lepe žene. To su ti lepi turisti i turisti sada će dati zvanični statement povodom svoga boravka ovde. Hoćemo kući! Pa, da! To su ti naši hrabri mališani koji ne prezaju ni od čega. I mi sad idemo da vidimo jednu glavu stativ i da uzmem odvore list od jedne mlade tajice i to bi bilo to za ovaj put.